Sad će vam Kate pokazati šta želi. Wow, kakav veliki izbor! Izabrala je picu. Hajde da počnemo. O, odličan izbor. Ja sam majstor za picu. Sad ću napraviti testo za picu od najboljih sastojaka iz Italije. Razbijem jaje i mešam to sve. O da, moje mekano kao jastuk testo je spremno. Sad ću ga razvaljati. Pravi italijanski kuvari to rade isključivo rukama. Okrećem. Tu je najbitnija stvar da ne ispustite testo. Oho, šefe, to je baš moćno. Hoću ja tako? Jo, ispustila sam. Dakle, nisam se sprijateljila sa testom, ali imam odlične odnose sa žvakom. Sad ću napraviti od nje testo za picu. Potrebno je samo prožvakati puno žvake i naduvati veliki balon. Jao, šta je to bilo, unuče? Sve ide po planu, ne brini. Sad ću oblikovati testo u krug. A šta dalje? Sada trljam sir kao da sviram violinu. Pogledajte. Aha, sir mi ne treba, ali čokolada će biti taman. Sad ću i ja odsvirati nešto. O da, odlično mi ide. Gotovo. A šta baka radi? A baka već seče paradajz za picu. Šta? Paradajz? Ne, ja imam nešto bolje. To su žele pice. Sad ću ih staviti na moju. Savršeno. Može se peći. Stavljam u rernu i čekam neko vreme. I ja sam skoro završila. Dodajem sir, salatu i paradajz. Jeste shvatili šta sam napravila? To je pizza sa zastavom Italije. A ja ću seći tanke kriške salame za svoju picu. Sad mi treba sočan paradajz. Jao, kakav sladak paradajz sam uzgajao. I stiskam paradajz sos na testo. Tako je. Zatim dodajem sir i salamu. Odlično mi ide. I naravno, treba mi bosiljak. Miris je divan. Odlično, može se staviti u peć. Wow, Mandy, bako, vaše pice izgledaju nevjerovatno. O, tako lepo mirišu. Maloj Kate će se sigurno dopasti. Izgleda da Mandy ima neki problem sa picom. Jao, sad više nije tako lepa, ali bitan je ukus, zar ne? Jao, šef dolazi. Oho, šefe, napravili ste odličnu picu. Svaka čast. Kate, možeš probati. Jao, kakva lepota. Joj, šta je to? Ne sviđa mi se sestrina pica. A nisam vidjela takve u Italiji. A ova izgleda veoma lepo i slatko. Sad ću je probati. Nije loša, ali nisam ni oduševljena. A šta je ovdje? Joj, kako se sir razvlači. Jedva čekam da probam. Odlična pizza, baš kao u Italiji. To je pobjeda. Šefe, čestitam, pobedili ste. Vi ste majstor za italijanska jela. A sada idemo da istražimo kinesku kuhinju. Da vidimo šta se jede maloj Kate. Drugari, napišite u komentarima hranu koje države najviše volite. O, hoću kineske rezance. Razumeo sam, sad ću vam pokazati kako se to radi. Eto vam povrće. Tako se seče povrće u Kini. Gotovo, sada to sve stavljam u tiganj. Dodajem škampe i malo ulja. A sada vatra. Odlično, treba malo sačekati. Ne zaboravite da sam pre svega šef, a tek onda samuraj. Ajoj, šefe, da li hoćeš da nas zapališ? Skloni ruke, bako. Ne može. Rekao sam ne.
Dobro. Kakav divljak. Ja pažljivo kuvam povrće i rezanci u šerpi. Želim da spremim rezanci u boji za moju slatku unuku. Pogledajte ovu lepotu. Nešto nedostaje. O, tačno. Štapići su uvek kod mene. To je to. Završila sam. A kako ti se čini, Mandy? Bako, zašto tako sve komplikuješ? Imam bolju ideju. Samo ću preliti instant rezanci kipućom vodom i to je to. Tajna genijalnog jela je jednostavna. Jao, pakovanje je puklo. Joj, kako vruće. Hitno mi treba nešto hladno. O, sladoled će biti super. O da, savršeni rezanci. Dodajem punjenje. I škampi. Tako je. Ovo jelo je genijalno. A sad je najvažnije. Jednim udarcem ću napraviti kineske štapići. Odlično. Završio sam. Prijetno. Jao, treba hitno nešto smisliti. Tačno, sladoled. Sad ću spremiti ukusni rezanci. Treba samo provući sladoled kroz mlin za meso. To nije teško. Prelivam to sve karamelom i gotovo. Oho, Mandy, to je baš neobično. Jesu svi spremni? Onda hajde da probamo. Wow, kakva zanimljiva jela. O, šta je ovo? Škampi? Fuj, mrzim morske plodove. Bez njih izgleda bolje. Probat ću. Fuj. Čudan ukus. Ne sviđa mi se. A šta je ovdje? Wow, ovi rezanci izgledaju nerealno. Sad ću ih probati. Čekajte, je li napravljena od brokolija? Fuj, mrzim povrće. A šta je ovdje? Sad ću probati. Ne razumijem, šta je to? Dobro, sad ću probati. Wow, pa to je sladoled sa karamelom. Prelepo. Mandy je pobedila 100%. Da, nemojte se čuditi. Mandy je najbolja. Čestitam ti, draga. Ti si najbolja u kineskoj kuhinji. A sad ćemo probati američku hranu. Hajde da vidimo šta će Kate izabrati. Baš me zanima šta će to biti. Kate, dušo, šta želiš da pojedeš? O, želi hamburger? Nema problema. Jeste vidjeli ovaj komad mesa? Sad ću ga srediti. Napravit ću od njega mleveno meso za buduće pljeskavice. Obavezno treba dodati biber. A sada moj omiljeni deo. Treba istući meso. Potrebna mi je savršena okrugla pljeskavica. Sad je stavljam u tiganj. Moram je ispržiti sa dve strane. O, šta je to? Ja od čega napraviti savršen krug? O, tačno, uzet ću poklopac od čipsa od svoje unuke. Imaju baš onaj oblik koji je potreban za moju pljeskavicu. Tako je, formiram pljeskavice. Sklanjam sve suvišno i stavljam u tiganj da se prži. I obavezno treba namazati lepinje kečapom. Tako je. Sada sve sastojke treba pravilno poređati. Gotovo. Jao, izgleda da sam nešto zaboravila. A, tačno. Treba američka zastava. Bakin hamburger je spreman. Moja lepinja je odlična. Sad ću otvoriti. Dodati malo sosa. I što više salate. Odlično. Zatim ide velika pljeskavica. Luk i paradajz. Jednim oštrim pogledom ću ih useći. Gotovo. Sipam sos. I pokrivam sve to svežom mekanom lepinjom.
Najbolji hamburger je spreman. Najbolje je kod mene. Šta? Jeste li već završili? A šta ću ja? Dakle, moram se ubrzati. Lepinja, sos, salata, smrznuta pljeskavica. Čekajte, ne može tako. O, ruka gvozdenog čoveka, evo je. Sad ću brzo spremiti ovaj hamburger. Tako je bolje. Sada treba sir. Obožavam sir. Mislim da će tog biti dovoljno. U stvari ne. Dodat ću još malo. I još. I još. Da, tako je. Sira nikad nije previše. Super. Moj sirni hamburger je spreman. Da, to je prava sirna bomba. Ne. Moj hamburger. Mandy. Smiren sam. U stvari nisam. Šta si uradila? Sad ću te naučiti pameti. Je li to neko ima problem? Ovi hamburgeri izgledaju veoma čudno. Zar niste bili u Americi? Zašto ne znate kako izgledaju hamburgeri? Ovaj hamburger je mnogo bolji. Sad ću ga probati. Baka se jako trudila, to se vidi. Prelep je. To je pobednik. Čestitam. Stvarno? Jesam pobedila? To. Hvala ti, srce. Šefe, ne brinite, sljedeći put ćete tačno pobediti. Wow, kakva lepota! Kako će to biti ukusno? Što? Da, i sve ovo je za mene nevjerovatno! Da, sjajno. Ne, i tu se nije posrećilo. Jadan? Vama je smiješno, jel da? Šta je, jeste se uplašili? Ma dajte, opustite se. Sad ću probati svoju porciju. To je sjajno. Uvaljat ću lizalicu ovim kuglicama. To je sjajna kombinacija. A sad ću napraviti balon, gledajte. Bilo je zabavno, jel da? Ma ništa posebno. A momci, gledajte sad mene. Sa naočarima će biti zanimljivije. Dakle, probat ću. To je zaista ukusno. Da, poješću još i još. A sad će biti balon, gledajte. Da, to je prava veličina. Ups. Samo ne to. Balon je pukao i sad je sva žvaka na meni. Kako je to neprijatno. Fuj. Sklonit ću to. Zak, hajde, sad ti. Da, jedva čekam. Hej, šta je to? Sklonite ruke. Sam ću to sve pojesti. Dakle, počet ću. Društvo, bili ste u pravu, to je zaista jako ukusno. Obožavam žvaku. Žvaćem. Malo je teško za žvakanje. Ovo ću baciti. Ispustio sam. Ok, još jednom. Da. Sad ću baciti nekoliko žvaka. Pa dobro, nema veze. Imam još puno žvaka. Kako je to zabavno. Oduševljen sam. Nikad mi to neće dosaditi. Što? Zar sam već sve pojeo? Ostala je posljednja. Dobro je. A sada mogu napraviti balon. Jeste vidjeli koliki je? Jao. Ups, izgleda da nešto nije u redu. Ne, šta smo mi krivi? Uj, to je jako odvratno. Baš mi je žao što sam dobila najmanju porciju. Šteta. Wow. Njum. Hej, skloni se od mene i moje porcije. To nije za tebe. Da vidimo šta je to. Obožavam čokoladu. Šta? Da, pogledajte. To ja zovem prava sreća. Šta, Janice? Ne žuri, ja počinjem. Moja porcija je jako slatka, sad ću je probati. To je divno, baš mi se sviđa. Što, zar sam već sve pojela? Ne, nisam. Na dnu je ostalo malo čokolade. Da,
jako slatko. Šta je bilo za? Imaš brkovi. A ovako? Janice, žao mi da ti kažem to, ali sad je još gore. Jo, pa šta je to? A? Kako da sklonim to? Prestanite da se smete. Hajde, Zak, sad ti. Dobro, vrlo rado. Koristit ću štapiće. Obožavam čokoladne nudle. Čekajte, došla mi ideja. A šta ako dodam malo mleka? Da, to je odlična ideja. A preko ću sipati šlag. Ovako. Napravio sam čokoladni koktel, sad ću ga probati. Baš je ukusan. Popit ću sve do kraja. Ups. Da si vidio sebe, Zak, jako si smešan. Dosta, sada ja. Konačno ću probati svoje ogromno jelo. Jedva čekam. Divno. Ove čokoladne nudle su prelepe. Samo štapićima je baš dugo. Rukama će biti mnogo zgodnije i brže. Da, tako je mnogo bolje. Mogu da jedem to do kraja života. To je jako ukusno. Ne mogu da se zaustavim. Ostalo još. Jo, Nate, zašto to radiš? Ne brinite, sve je pod kontrolom. To je smešno. Šta je bilo? Ruke sam oslobodio. Kako lepe nudle. Želim još. Jao, samo što ne mogu da dohvatim. Ljudi, treba mi pomoć. Jadan, dobro, ja ću ti pomoći. Eto, izvoli. Hvala ti, Janice. Ti si super. Jo, Nate, izgledaš odvratno. Što je to? Najkiseliji bombone na svetu? Oho, neverovatno. Jadan ja. Janice. O ne, samo ne to. Zašto sam baš sada morala da dobijem najveću porciju? To nije fair. Dobro, ne brinite, ja ću početi. Lako ću pojesti jednu bombonu i hvatam. Da. Kako je ovo kiselo? Da si vidio svoju facu, izgledaš presmešno. Jao, setio sam se gde je sada moj red. Kako se plašim, mamice. Ne, bio si u pravu, to je mnogo kiselo. Prošlo je, idemo dalje. Čekajte, treba razmisliti. Ideja. Sipat ću sve bombone na sto, tako je. Da. A sad ću ih razbiti, kija. Eto tako. Još malo i još. Odlično, uspeo sam. A sada mogu probati. To je i dalje kiselo, ali može da se jede. Nastavljam. Jo, to će dugo trajati. Hajde da se igramo. Jo, pa koliko više? Šta, je li završio? Nije još. Ne mogu više da čekam. Otvori usta i jedi. Žvači to. Janice, zašto mi to radiš? O ne, kako kiselo. Eto, pomogla sam drugu. To znači da je sada tvoj red. Jao, tačno. Dobro, poželite mi sreću. Jao, to je zaista kiselo. Utrnulo mi je lice. Dobro, poješću više bombona. Držim se. Moram uraditi to, ja sam jaka. Mogu ja to? Jadna Janice. Hajde, verujem u tebe. Da. Upravo ste, ja mogu sve. Uradit ću to. To su samo bombone. Još. Joj. Što? Gde je nestala Janice? Drugari, tu sam. I šta je to bilo? Nemam pojma. Ljuti čips Doritos. Da, ja imam veću porciju, ali ne najveću. Ne, idem ja kući, čao. Zak, da li si se stvarno uplašio od čipsa? Ne, prestani da se smeješ, počni. Dobro.
Ja imam samo jedan komad. Sad ću ga pojesti. Neće mi ništa biti. Ili hoće. Osjećam vatru. Dobro je, prošlo je. Uj, Nate, mogu si da se okreneš? Okej, sad je moj red. Ja imam više komada. Nema veze, pošću to. Kako ljuto. I opet vatra. Kad će to već prestati? Šta? Treba je ugasiti. Eto, drži se, sad ću ti pomoći. Da, kako prija. Baš ti hvala, Nate. Sad ti. Ne. Jao, mamice. Kako da pojedem sve to? Okej, treba uraditi to što brže. Za sad je sve u redu. Ne, ipak nije. Joj, vatra. Drugari, mislim da se moramo sakriti. Šta? Zašto? Shvatam zašto Janice požuri. Ne! Ćao svima, spremite mi tortu. Dobro, sve će biti spremno. Ideja. Nancy, daj mi popit. Vrati mi popit. Hvala. Vrati. Pa šta je to? Nutella, volim je. Nutella uvek radi. Ja sam dobila veliki popit unuke. Unutra ću sipati M&M's bombone. Sad ću izvaditi čokoladu i istopiti je. Da, tako je. Kako lepo čokolada curi po popitu. Pogledajte, dobit ću veliku čokoladu sa M&M's bombonama. Ali prvo treba sve zalediti uz pomoć spreja. Proveravam. Da, sve se stvrdnulo. Sad ću izvaditi čokoladne štapiće sa bombonama i staviti ih oko torte. Wow, ispalo je baš lepo. Svaka mi čast. Šefe, kako vam se sviđa moja torta, To je neki užas. Izgleda smešno. Sad ću vam pokazati kako spremiti zaista lepu tortu. Savršena torta je već spremna. Ostalo je samo ukrasiti. Sipat ću malo crvenog krema odozgo. I lopaticom ću napraviti lepe šarene torti. Tako je. Sad će mi trebati moj aparat sa različitim bombonama. Da, izgleda ekstra. Prvo ću uzeti zelenu boju. Stavljam na tortu zeleni Skittles. A zatim žuti. I nastavljam. Da, moja torta sad izgleda još lepše. A šta je kod Nancy? Šta? Potpuno sam zaboravila na tortu. Dobro, vreme da počnem. Sipat ću Nutellu na tortu. Tako je. Izgleda divno. A sada vadim Maltize s bombone. Obožavam ih. Da, prelepo. Poređat ću ih na tortu. Ovako. Želim da bombone budu ovdje, ovdje i ovdje. Da, super. Nema više. Pa dobro, znači završila sam. Pošto su sve torte spremne, neka ih Kate proba. Juhu, imam 3 torte. Hoću da probam ovu šarenu. Baš je ukusna. A šta je ovdje? Pa to su čokoladne trake sa M&M's bombonama. Obožavam ih. I torta je ekstra. Ostalo je probati posljednju torticu. Jedva čekam. Wow, tako je čokoladna. Divno. Baš mi se dopalo. Odlučila sam da pobeđuje čokoladna torta. Šta? Stvarno? Da, pobjeda je moja. Presrećna sam.
Ovaj put želim koktel. Pa to je lako. Sad ću početi. Uzet ću čašu i umočiti u flav. A zatim u slatke šarene konfete, da bi kraj čaše bio ne samo lep, već i ukusan. A sad ću spremiti sam koktel. Sipat ću punu čašu mleka. Tako je. A sad mi treba sirup od borovnice. Ukrasit ću kraj čaše sa njim. A zatim ću sipati što više sirupa u mleko da bi mleko dobilo plavu boju kao voda u okeanu. Šta još? Da, znam. Ovdje sigurno nedostaje šlaga. Sipat ću ga na koktel. To će biti baš slatko i ukusno. A sad ću ukrasiti sve malim marshmallowom. Uradit ću to profesionalno. Da, ispalo je baš onako kako sam htjela. Ostalo je politi sve sirupom od jagoda. A zatim ubaciti slamku. Mlečni koktel za Kate je spreman. To je kulinarsko remek delo. A šta je kod vas? Šefe, vaš koktel izgleda dosadno. Sad ću vam pokazati kako se pravi ukusan koktel. Treba mi malo mleka i kakao Nesquik. Šefe, pomozite mi. Naravno, nema problema. Zašto neće? A ne maltretirajte flašu. A Nancy, možda ćeš ti uspjeti. O, hvala, unuko. A dakle, sipat ću mleku u čašu sa kakao prahom. A sada najzanimljivije. A razvaljat ću marshmallow oklagijom. A da, odlično mi ide. A sad ću makazama napraviti prelepe latice. Pogledajte kako slatko. U sredinu ću staviti slatki biser i to je to. Ostalo je samo zatvoriti cvetić. O, kako ukusno. Stavljam cvetić u čašu i može da se služi. Oho, da li ste već završili? Dobro, sad ću smisliti nešto. Stavit ću u činiju sve čokoladice koje imam. A zatim ću to sve istopiti uz pomoć vatre. Jao, kako jaka vatra. Da, tako je. Čokolada je počela da se topi. Super! A sada sipam tečnu čokoladu u čašu. Odlično! Ali treba to nekako ukrasiti. Dodat ću poki štapići. Da, baš lepo. Završila sam. Kate, probaj. O, jedva čekam. Želim da počnem od ovog. Cvetić od marshmallova. Baš je lep. A šta je ovo? Izgleda ekstra. Wow, ukus je super. Svidalo mi se. A sad ću probati posljednji koktel. Šta? Štapić se slomio, a koktel se stvrnuo? To neću probati. Dobro, onda pobeđuje šef. Konačno. Nisam ni sumnjao. Jede mi se pomfrit. Hoćete ga spremiti? Naravno. Treba mi krompir. Nož već imam. Sad ću ga iseći. To je tako zabavno. Krompiru, nećeš pobeći od mog noža. A prestani, Nancy. Daj mi taj nož. A ti uzmi kalup. Izgleda zanimljivo. Sad ću da probam. To stvarno radi. Sad ću skloniti višak. Ostali su mi slatki krompirići različitih oblika. Kate će se dopasti to, sigurna sam. Stavit ću sve u kipuće ulje da se isprži. Ostalo je samo sačekati. Jao, vruće ulje je baš opasno. Ostalo je samo sve izvaditi. Sve u redu. Dodat ću kečap i to je to. Svaka mi čast. Nancy, da li si već sve spremila? Bravo. A ja moram narendati krompir.
Sad ću dodati malo brašna i promešati sve rukama. Da, odlično mi ide. Sad ću dodati jedno jaje i ponovo ću sve promešati. Tako je, uspelo je. Napravila sam testo od krompira, a od njih dugačke trake. A njih ću spojiti ovako i napraviti kikicu. A nju ću staviti u ulje da se prži. Da, ja ću imati krompir najneobičnijeg oblika. Stavljam sve na tanjir, a zatim dodajem sosove. Kate će biti oduševljena, ne sumnjam. Šefe, a šta je kod vas? Ja ću uzeti krompir i odseći sve suvišno. Zatim uzimam 2 drvena štapića. Pogledajte kako sam smešan. U redu, moram biti ozbiljniji. Ja sam ipak šef. Gledajte, stavljam štapiće sa obe strane krompira, a zatim ga sečem, ali ne do kraja. Eto, sad imam harmoniku od krompira. Da, to je genijalno. Napravio sam muzički pomfrit. Ostalo ga je samo ispržiti. O, sve je spremno. O, da. Krompir je postao rumen i hrskav. Ostalo je dodati sos. Iscedit ću par kapi sirnog sosa, a zatim dodati kečap. Uz pomoć štapića ću napraviti lep uzorak na tanjiru. Pogledajte. Ostalo je dodati paprike i to je to. Wow, sve izgleda jako ukusno. Počet ću od ovog krompira. Krompirići ima različiti oblik. Cool. O, ovaj čovečuljak je baš lep. A sad ću probati ovu harmoniku od krompira. Zanimljivo. Wow, pa to je prelepo. Super. A sad je vreme da probam posljednji pomfrit. Liči na kikicu. Jao, divno. Mnogo mi se sviđa. Ovaj pomfrit je sigurno pobedio. Ozbiljno? Jao, hvala draga. Dakle, drugari, sada morate spremiti za mene ukusnu tortu. Da, naravno, to neće biti teško. Treba će mi plavi čokoladni namaz i ovakva kesica. Stavit ću kesu u čašu, a unutra ću staviti čokoladu. Tako je. Sada treba odseći kraj kesice. Sada mogu udobno namazati tortu. Premazat ću je sa svih strana. A sad mi treba žuti fil. Sa njim ću ukrasiti tortu. O, samo pogledajte kakva lepota se može napraviti uz pomoć fila. Ja sam pravi majstor. Sada treba izmeriti tortu. Moram provjeriti da li je sve savršeno. Ne, nije. Ne sviđa mi se. O, kako lep miris. A brokoli je veoma zdrav. Jau, omladina nema pojma. Dakle, treba će mi blender. Umutit ću brokoli u blenderu. A zatim sipati ga u ovaj kalup. O, svaka mi čast. A sad ću staviti testo u peć. Treba malo sačekati. Uključujem. A sada mogu nastaviti da radim. Na redu je šargarepa. Iseći ću je i staviti u blender. Šargarepu također treba samljeti i dobit ću lep fil. O, da vidim kako je moje testo. Mislim da je spremno. Jeste. I naš fil od šargarepe je također spreman. Sipat ću ga u kesicu i ukrasiti moju zelenu torticu. Da, izgleda preslatko. Pogledajte. Baka je zadovoljna. A šta je kod šefa? A meni je ostao posljednji dodir. Ne, to svakako nije to. Ne valja. Ne mogu da verujem. To je gotova torta. Pogledat ću još varijante. Možda ću ovdje dobiti dobar rezultat. Pokušat ću da spasim ovu tortu. Dodat ću cvetiće od fila. Ne, ova torta također ne odgovara. Još jedna torta. Kako lepa.
Pa, konačno savršena ruža. Ne, i dalje mi se ne sviđa. Ova torta je također užasna. O, još jedna. Neću se smiriti dok moja torta ne bude savršena. Sve mora biti predivno. Ni to ni dobro. Oj, šta se to dešava? Neverovatno. Šta je to bilo? Super, ukrasit ću tortu svojim licem. Da, tako je. Ja sam završio. Šta? To je nemoguće. Ja ništa nisam napravila. Potrošila sam toliko vremena, a ostali su mi samo mrvice. Treba smisliti nešto. Dobro, napravit ću mini tortu. Ukrasit ću je. I dodati višnju. To je to. Šteta što moje remek delo nije uspelo, ali šta da se radi? Završili smo. Wow, kako velika torta! Ovo izgleda čudno. A šta je to? Izgleda kao veoma mala torta. Zanimljivo. Nikad takva nisam videla. Dobro, sad ću je probati. Pa, ništa neobično. Idemo dalje. Ovo mi deluje zanimljivo. Kakav je to miris? Okej, probat ću. O Bože, to je užasno! To se ne smije jesti. Uopšte ne liči na tortu. Konačno mogu probati ovu veliku tortu. Ima je tako mnogo. Izgleda super. O, da. To je najlepše što sam ikad jela. Dakle, ovo je pobjeda. Pobedio sam, blago meni. Hvala puno. Sada spremite pastu za mene. Da, zadatak je jasan. Daću sve od sebe. Prvo ću uzeti Huba Bubu. Obožavam je. Mogu praviti balone od nje. Pogledajte. Ups. Izvini, bako. Nisam namerno. Šta se desilo? Ne vidim ništa. Jo. Uzet ću malo ovih makarona. Nadam se da baka neće biti protiv. Dakle, vreme je da skuvam pastu. Gde sve? Pakovanje je prazno. Zašto? Što da radim? Dakle, treba mi šporet i tiganj. Stavit ću makarone u tiganj. Zatim dodat ću malo vode i promešati to. Moja pasta je spremna. Mogu je staviti na tanjir. Zatim ću dodati malo sira. Pasta je spremna. U stvari ne. Porcija je ispala baš mala. Treba mi više sira. I još više. I još. Da, tako je. Divno. I ukrasit ću sve listićem. Svaka čast, bako. Moram se ubrzati. Moja pasta je skoro spremna. Vreme je da dodam Huba Bubu. Zatim ću dobro promešati sve da bi se žvaka istopila. A sada stavljam sve na tanjir. Nešto neće. Okej, ne treba mi tanjir. A ja imam ovakvog divnog medu. Napravit ću od njega žele pastu. Dakle, stavit ću med u mlin i dobit ću ovako lepe žele špagete. O, kakva lepota! Baš mi se sviđa. Ali to nije sve. Treba dodati još malo romantike. Ove bombone u obliku srca će savršeno odgovarati. I posljednji dodir. To je to. Ja sam završila. Wow! Ovo je najveća gomila sira koju sam ikad vidjela. I ovo jelo je super. A u ovom tiganju je nešto sumnjivo i čudno. Okej, probat ću to. Ali ne verujem da je to dobra ideja. Ne, ipak neću probati, plašim se. Okej, hajde da vidimo šta još ima. Da, sad je vreme na ovu sirnu gomilu. Obožavam sir. Jedva čekam da probam to. Neverovatno. To je jako ukusno. Okej, ostalo je da probam ove divne zelene špagete.
Pitam se od čega su napravljene. Izgledaju čudno i miris je čudan. Nevjerojatno! To su žele špagete. Oduševljena sam. I bombone u obliku srca. Preslatke su. O, da. Odlučila sam. Ovo jelo je pobedilo. Čestitam. O, divno. Nisam ni sumnjala. Ipak sam i ja profesionalac. To je vaš novi zadatak. Na polju je proleće, tako da želim cvijeće. O da, to ja mogu. Sad ću vas sve nahraniti. Ove divne lizalice će mi trebati. Pitate se zašto? Istopit ću ih. Dakle, uzet ću lizalice jedne boje, staviti ih u vruću vodu i promešati. Izgleda da sam dobila novog pomoćnika. Dobro ću promešati se. A sada mogu skloniti štapiće. Hvala na pomoći, dalje ću sama. To je to. A vreme da se vadi. O, ispalo je baš zanimljivo. Samo pazite, to je jako vruće. Mislim da mi treba dodatna zaštita. Ove rukavice. Dakle, razvaljat ću to sve u ovakve kobasice. Od roze ću napraviti listić. I uvit ću u njega ostale kobasice. Odlično mi ide. A sad ću tanko iseći ovu rolnu. Ispašće ovakve male cvetiće. Izgledaju super. Zadovoljna sam. To je to. Ja sam završila. O, kako lijepo. Ali moje jelo će biti lepše. Jabuke će mi pomoći. A gdje je moj set alata? Evo ga. Gledajte šta će sada biti. Počet ću od pomoranđe. Iseći ću je tanko i napraviti cvetić. Divno. Sad je red na kivi. O, ispalo je jako lepo. Svaka mi čast. A sada treba nešto uraditi sa jabukom i već znam šta. Super. Pogledajte kakva lepota je ispala. Baš mi se sviđa. Dobio sam zanimljivu ideju. A šta ako istečem cvetiće od čokolade običnim makazama? Sad ću probati. Bitno je sve raditi pažljivo. O ne, ipak sam sve slomio. Kako sam smotan. U stvari čekajte, imam još jednu ideju. Čokolada mi više ne treba. Završili smo, ništa radiš tamo. Opet radi neke gluposti. Gledajte, to je pravi cvet u saksiji. To je neočekivano. Ali cveće u saksiji mene zanima. Bacit ću to. A ovo je već zanimljivo. Izgleda jako lepo. Ne znam odakle da počnem. Probat ću prvo ove divne lizalice. Šta je to? Ne mogu da zagrizem? I šta da radim? Ma neću ništa da radim. Ja sam djevojčica. Idemo dalje. Vreme je da probam ovo voće. Mada šta to ima da se proba? A voće je svugde voće. Pa da, skroz obično. Ali baka je pobedila. O, unuko, tako mi je drago. Čokolade, tako ukusno. Ne, Mary, ne treba da turaš prste u fontanu. Sad čekat ćemo slatkiše. Evo, dočekali smo, ovo je kaktus. A šta je kod tebe? Kakav užas. Ne boj se, Mary, posrećilo mi se više nego tebi. To su žele oči. To nije fair. A meni sve odgovara. Tako lepo mirišu i jedva čekam da probam. Joj, poješću odmah dva. Prelepo. I šarene žele traka također je super. Usput, Mary, jesi znala da unutra žele oči ima fil? Nema potrebe da se hvališ. A sada stavljaj svoje žele oči u fontanu i jedi brže. U redu. Ovo će biti veoma ukusno. Žele sa čokoladom je moja omiljena kombinacija. Šteta što su se žele bombone na palici završile, ali imam još. Mary, vidi. Sad će moj žele roštilj da postane čokoladan. O, da, prelepo. Treba da pojedem ovaj slatkiš dok ga niko nije uzeo. Jer vidim da Mary ih već posmatra.
Kate je se tako posrećila sa slatkišima. Ovaj slatkiš mogu da jedem non stop i da se nametam ninakva posla. Kuglicu po kuglicu, nemoguće je stati. Dobro, Mary, završila sam. Inače su ti već sline krenule. Ako tebe svo lice u čokoladi. To sasvim nije problem. Jedan trep i čokolade kao da nije ni bilo. Joj, ali sada je na ruci. Jao, ta Kate, izgleda da je došlo vreme da probam svoj kaktus. Joj, tako je bodljikav. A možda ako ga namažem čokoladom, bit će manje bodljikavi. To treba da proverim. Ne, još uvek ne mogu da mu priđam. Pokušat ću da ga okupam u čokoladi još jednom. Šta radiš, Mary? Uspela sam. Pogledaj, na izgled je kao kornet za sladoled. Probat ću. Baš ukusno. A najvažnije je da nije opasno. Nema ni jednog trnja. Mary, ne zaboravi da su sve bodne unutra. Budi pažljiva. Dobro, upozorila sam te. Ukusno. Joj, nešto se bode ustima. Nije to valjda igla od kaktusa. Joj, neka ih skloni neko. Mary, upozoravala sam te. Dobro je što imam sa sobom pincetu. Daj ovamo svoj jezik. Pokušat ću da ti pomognem. Joj, pazi. Ti si trebala da paziš kada si jela kaktus. Upravo si. Jesi završila? Odlično, Kate, hvala. Nema na čemu, drugarice. Oho, banana i slatke konfete. Cool. Ovog puta ti se posrećilo više nego meni. Sirova riba? Jao, čak i kaktus je jesti bilo ukusnije. Ne zavidim ti, Kate. Hajde, ja ću biti prva. Pa, ukusna banana. Treba da te oljuštim. Odlično, a sad mogu da je umočim u čokoladu. Banana sa čokoladom je najbolja kombinacija. Wow. A sada treba da je umočim u konfete. Tako će biti lepše i ukusnije. Wow, ispalo je prelepo. Jedva čekam da probam. Baš ukusno. Od sada ću uvek jesti bananu samo sa čokoladom. To je to, nema više banane. Ali su mi ostale konfete. Imam ideju. Mogu da ih naspem u fontanu. Tako će čokolada biti još ukusnija. Oho, kako cool, izgleda prelepo. Vidi, fontana je promenila boju. Sjajno. Wow. Kakva šteta što ću morati da umočim odvratnu ribu u ovu lepotu. Dobro, pre ili kasnije bih morala to da uradim. Okupaj se u čokoladi, ribice. Ne izgleda loše, mada ovo je i dalje sirova riba, samo u čokoladi. Dobro, probat ću. Iskreno, užasno je, fuj, odvratan ukus. Loše mi je. Žao mi, Kate. Gore sirove ribe može da bude samo sirova riba u čokoladi. Jadna Kate, nije joj se posrećilo u ovoj rundi. Možda mogu nekako da joj pomognem? Smislila sam. Kate, drži slamčicu. I šta da radim sa njom? Shvatam. Odlična ideja, Mary. Mogu da pijem čokoladu pravo iz fontane? To je veoma ukusno. Da, slažem se. Samo čokolada u fontani se završava. Sve smo popili, Kate. Da, i to je bilo neverovatno. Oho, je li ovo kukuruz? Nije valjda da ću morati da ga polivam čokoladom? Ja nemam nikakva pitanja. Huba buba, ona je i tako ukusna. A sa čokoladom će biti još ukusnije. Ja ću biti prva. Ja sigurno ne žurim, počni. Da vidimo. Baš lepo izgleda. Nasuću čokoladu pravu u kutiju. A sad ću je zatvoriti i izmučkati dobro da bi traka bila sva pokrivena čokoladom. Wow, ispalo je odlično. Sada imam čokoladnu žvaku. Želim da je probam. Wow, super. Ukus je baš takav kakav treba da bude. Stavit ću je svu usta. Prelepo.
A sad je vreme čokoladnog mega balona. Gledajte. Ispalo je cool. I to nije kraj, jer imam još jednu žvaku. Hajde, upadaj u fontanu. Uradit ću sve isto. Nasuti, probučkati i pojesti je sa ogromnim zadovoljstvom. Prelepo. Jao, kako lepo jedeš, Kate. Joj, i baloni ispadaju super. To je istina. A kako je tvoj kukuruz? Još uvek je ovdje, ne znam ni kako da ga jedem. Dobro, samo ću močiti u čokoladu. Možda će biti ukusno. Dobro miriše. Probat ću. Nije nešto. Ni kaktus, ali ni huba buba. A šta ako malo promenim ovaj kukuruz? U mojoj tašni baš ima Brenner. Palimo i grejemo. Ako sam sve pravilno izračunala, treba da dobijem mirisne kokice. Pogledaj, Kate. Cool, još su i čokoladne, blago meni. Dakle, kakav je ukus? Nevjerovatno. Tu su kokice, znači može da se gledaju cool video. Oho, cooking challenge. Super, obožavam ga. Nikad se ne zna ko će pobediti na kraju. Oho, ja također volim kokice. Dok je Mary zainteresovana video, mogu malo da uzmem. Oj, baš neprijatno. Nisam ti dozvolila da diraš moju hranu. Vidi, ovdje je tako uzbudljiv trenutak. Pa dobro, jedi svoje kokice sama, Cicio. Nemoguće je odoleti ovoj čokoladnoj fontani. Kako ukusno. A evo ih i slatkiši. Wow, kod mene je keks Oreo. Cool, a šta je kod tebe? Kod mene nisu slatkiši, nešto je kiselo. Ovo su limuni. Mogu zamisliti tvoje lice kada ih budeš jela? Da, to nije teško zamisliti. Možda ako umočim limune u čokoladu, neće biti toliko kiseli. Veoma sumnjam, ali ću morati da probam. Treba to da uradim brzo. Ne, još uvek kiselo. Ali zašto nemam sreće danas? Čak ni ne znam šta da ti odgovorim, Mary. Ja nemam nikakvih problema. Baš to nije fair. Dobro, ti kiselo čudo, idi u fontanu. Daću ti drugu šansu. Ne, ništa se nije promenilo. I još uvek je kiselo, fuj. Dobro, samo treba sve da ih pojedem. Kate, ne možeš ni zamisliti takvu patnju. Upravo si, kiselo mi je samo od pogleda na tebe. Ostalo je zadnje pače. Ne mogu više. Joj, Mary, zašto tako plačeš? Izvoli, uzmi maramicu. Obriši lice i opet ćeš biti lepotica. Hvala, Kate. Tako si dobra. Mary, rekla sam da obrišeš lice, a ne da izduvaš nos. Fuj, brže baci to. Usput, zaboravila sam na svoju hranu. Moje Oreo. Izvini, Mary, nemam kada da se bavim tvojim suzama. Mene čekaju moje omiljeni kolači. I ja želim što pre da ih pojedem. Ali prvo treba da ih umočim u čokoladu. O da, čokoladni keks u čokoladi. To je dupla sreća. Kako ukusno. Oduševljena sam. Sekund. Imam ideju. Treba da izvadim iz pakovanja sav keks i da ga izdrobim kako treba. Ovdje ću trebati karate fore. A sada udarac glavom. Odlično. Ne stajem. Kate, je li sve u redu? Apsolutno. Jer mi je pala na pamet genijalna ideja. Mogu da naspem čokoladu u kesicu sa Oreo mrvicama, staviti u to palicu i zalediti. Da li znaš šta će ispasti? Ja mislim da će ispasti nešto veoma ukusno. Tačno, ali treba malo sačekati. Mi nigde ne žurimo. Odlično. Stavit ću ovo u zamrzivač. A sad ću meriti vreme. Par sati će biti dovoljno. Super. A vreme je da vadim. Izgleda da je uspelo. Što si to napravila, Kate? Sad ćeš vidjeti. Uzimamo palicu, okrećemo i skidamo kesicu. Cool. A vidi, Mary,
Ispao je prelepi Oreo sladoled. Veoma ukusno. A ako umočim sladoled u fontanu, bit će još ukusnije. Čokoladna čokolada sa čokoladom. Baš je ukusno. Nemoguće odoleti. Joj, Kate, izgleda da imaš probleme. Kako si? Nisi se valjda zaledila? Onda treba hitno da te zagrejem. Hajde, umotaj se u prekrivač. Tako ukusan sladoled. Hvala, Mary. Drago mi da pomognem drugarici. Kate tako lepo jede. Dobro, znam da me sigurno neće častiti. Posluži se, Mary, jer si me ti spasila. Interesantno, šta je ovo ovde? Oho, mančmelu. Kakav užas! Da, to je tačno. Kod mene je smrdljivi sir. Nije mi se posrećilo. Imam jednu ideju. Mančmelu će me spasiti od smrada. Kate, zauzmi se sirom što je premoguće, inače ćemo se ugušiti. Nije valjda da ću morati da ga pojedem? Uopšte to ne želim. Ako ga umočim u čokoladu, hoće li prestati da smrdi? Mislim da se ništa nije promenilo. Dobro, probat ću malo. Fuj, odvratno. Ko je uopšte smislio ovaj užasni sir? Sa njim samo miševe da hrani čovek. Nije neka delikatesa. Joj, nešto mi nije dobro. Fuj, kako užasno miriše. Treba podhitno nečim da sprečim ovaj odvratan ukus. O, čokolada, to je ono što mi treba. Odlično. Oj, sva sam se isprljala. Treba da nađem nekakvu maramicu da obrišem lice. What? Hej, Kate, to je moja majica, a ne maramica. Mogla si i o svoj da obrišeš. Šta to radiš? Ups, nisam htjela. Hej, Mary, ne želiš li da pojedeš svoj mančmelu? Tačno, imam mančmelu. Čeka me. Uzet ću prvi štapić i umočiti ga u čokoladu. O, da, cool. Želim još. Treba da umočim mančmelu opet. Baš je ukusno. Ne može da se odoli. Jao, blago, Mary. I meni se jede. Izvini, Kate, ali mančmelo je moj. A znači da ću ga samo pojesti. Ovako, jedno za drugom. Ukus je prelep. Joj, jedan mančmelo je ostao na vrhu fontane. Dohvatit ću te. Ne tako brzo. Jel tako znači? Blizi se borba mačevima. A pobednik dobija pravo da pojede zadnji mančmelo. I sada je moj. Probat ću. Zaista je ukusno. Pa dobro, zato sam ja pojela ostale. Usput, ostale su još dve. Da, miriše odlično. Baš ukusno. Mary, oni su bili kod tebe u nosu. Pa šta, i dalje su ukusne. Počet ćemo od najlakšeg. Spremite mi jelo u obliku hrčka. O, odlična ideja. Ali kako da napravim testo? Imam brašno i mlijeko. Bako, pomozi mi. Naravno, dragi, uzmi pače testa. Šefe, šta ste smislili? Ja sam odlučila da napravim tortu. Ja imam šarene kore. Sad ću sastaviti tortu. Kora, fil, opet kora, opet fil i tako do kraja. Odlično. A zatim ću odseći sve suvišno. Super! Napravila sam lep oblik. Sad ću ga pokriti marcipanom. Svaka mi čast. Ispalo sjajno. Sad mi treba Skittles. Sipat ću malo na ruku. Odlično. Bombonama ću napuniti usta mog hrčka. O da, on kao i Nathan obožava slatko. A sad ću dodati detalje. Oči, ruke, nos i ostale suši. Super! A Zaka, šta je kod tebe? Ja imam ideju. Napravio sam testo za kore. Sipat ću to u tiganj. I čekam. Bako, zašto neće? Dragi, šta se desilo? Ne sprema ti se palačinka? Čekaj, Zak. Moraš uključiti šporet, tako je. A sada čekaj. Ja sastavljam pitu. Imaće punjenje od limuna. Čekajte, kakav je to dim? Zak, šta se dešava?
O ne, sve mi gori! A šta da radim? To više podsjeća na ugalj. Pa dobro, može da prođe. Moram se ubrzati. Da, tako je. A sad ću dodati fil. Još malo. Da, odlično mi ide. Jao, Zak, pa što si tako smotan? Nemoj da žuriš, radi sve pažljivo, kao ja. U svaki kalup ću staviti limun. Odlično. O, Zak, šta radiš? To je moje jelo. Napravio sam tort u obliku krčka. Super. Nathanu će se dopasti. Ponosan sam na sebe. Ostala sam samo ja. A dodat ću malo fila. Odlično. Sada mogu ukrasiti svoju divnu pitu. Pogledajte šta imam. To su žele hrčci. Super. Baš su slatki. I ja ću pobediti, jel vam jasno? Dragi, probaj. Sve je tako različito, ali tako ukusno. Jedva čekam da počnem. Wow, to zaista liči na hrčka. Sad ću probati. Da, to je jako ukusno. Oduševljen sam. Stavljam like. Svaka čast. Idemo dalje. Šta je to? To je žele hrčci. Sad ću ih probati. Kako kiselo. Tu su limuni. Odvratno. Kakva pita. Sad ću je probati. O ne, i pita je kisela. Neću više. Moram hitno pojesti nešto slatko. Ovo još nisam probala. Sad ću. Wow, to je ukusno. Probat ću cijelu tortu. Čekajte, šta? Kako gorko. Ne sviđa mi se. Rešeno, šef je pobedila. Čestitam. Da, pobeda je moja. To. Jeste čuli? Već sam smislio sljedeći zadatak. Hoću hamburger. Jel može? Naravno, ja već imam ideju. Sad ću ispržiti pljeskavice. Da, napravit ću privlačnu koru. Odlično. Savršeno. Sada to stavljam na tanjir. Lopatica mi ne treba. Ba, ko šta je kod vas? A ja sad stavljam burger. To nije teško. Bitno je uzeti što više povrća i ne smem zaboraviti na pljeskavicu. Eto, završila sam. Ali to još nije sve. Narendat ću malo sira. Neću dozvoliti šefu da pobedi. Ja ću pobediti. Pobeda mora biti moja. Ja najbolje spremam ovdje. Narendat ću sir što više. Tako je. Odlično mi ide. A sad ću napraviti kuglice od sira. I ispržiti hulju. Svaka mi čast. Izvadit ću. Cool, to će biti uši mog burgera. Pogledajte, napravila sam pravog medu. Preslatko. Šefe, šta mislite? Ne mislim ništa, jer će moj burger biti bolji. Biće 10 puta veći od vašeg. Došla mi ideja. Sad ću iseći sredinu. Odlično. A unutra ću staviti kockice sira. Super. A sada vadim fen i ugreću sir. Eto, istopio se. Unutra ću staviti pomfrit. Što više. Tako sam gladan. Moram pojesti nešto. Šta? Već ste napravili sve? Tako brzo? Ja još nemam ništa. Što da radim? Izgubio sam. Ipak ne, imam ideju. Uzet ću kolači i marshmallow. Kao što ste shvatili, napravit ću slatki burger. Da, Nathan će biti oduševljen 100%. Da, obožavam čokoladu. Šta može biti bolje? Dragi, moraš se obrisati malo. Vako, prestani, nemoj. Nathan, možeš da probaš? Trudio sam se. Napravili ste burgeri? Cool, sad ću da probam. Šta je to, pomfrit? Sad ću probati. Da, to je baš ukusno. Kako veliki burger. Sad ću i njega probati. Da, ukus je cool. Stavljam like, svaka čast. A šta je ovdje? Cool, je li to čokoladni burger? Sad ću ga probati.
Wow, to je jako slatko. Ja volim čokoladu. O, šta je to? Ne mogu da verujem. To je meda. Kako sladak. I jedva čekam da probam. Da, ukus je ekstra. To je najbolji burger. Jako mi se dopada. Dakle, odlučio sam. Pobedila je baka. O, konačno. Da, zaslužila sam to. A sad mi napravite pomfrit. Da, obožavam ga. I ja obožavam pomfrit. Ali šta da radim sa ovim? Šefe, možda vi znate? Naravno, krompir treba očistiti. Ja ću napraviti testo od krompira. Učinit ću promešati krompir i brašno i umutiti sve blenderom. Jao, šta se to čuje? Treba izgnječiti krompir. Bam, bam, bam. Zak, prestani, to nije igračka. Daj mi to. Ali bilo je tako zabavno, bako. Dobro, šta onda da radim? Ne umem da kuvam. Šta da smislim? Tačno, napravit ću igračku za Zaka. Sad ću napraviti brodić od ovog papirića. Dragi, gledaj, to je brodić za tebe. Je li to za mene? Super, hvala, bako. Dobro, neka se igra, a ja ću nastaviti da kuvam. Treba iseći povrće. Pomfrit, super. Ali moj pomfrit će biti od povrća. To će biti jako zdravo. Koristit ću krastavac, šargarepu i papriku. To je mnogo ukusno i zdravo. Da, pogledajte, to su autići od povrća. Svaka mi čast. Šefe, šta mislite? Jao, to nije originalno. Ja ću napraviti nešto bolje. Imat ću pomfrit u obliku kikica. Da, sad ću je ispržiti u ulju. Odlično. Prva kikica je spremna. Imat ću 3 kikice i 3 vrste sosova. Da, zadovoljna sam. Zak, hoćeš se još dugo igrati? Što? Jao, opet sam posljednji. Šta da radim? Točno, ja imam Cheetos. To podsjeća na pomfrit. Da, koristit ću čips. To je genijalna ideja. Sipat ću ga u brodić i to je to. Završio sam. Stvarno sam se trudio. Bravo, unuče. Prijatno, Nathan. Wow, svaka vam čast. Odakle da počnem? Je li to povrće? Odvratno. Fuj, mrzim povrće. Ne sviđa mi se. Šta je dalje? Opa, to je kikica od krompira. Zanimljivo. Sad ću probati sa kečapom. Izgleda cool. I ukus je ekstra. A šta je to? Sen. Probat ću. Neobično. I posljednji sos, majonez. Da, cool. Jako mi se sviđa ovo jelo. Stavljam like. Svaka čast. Ovo ću ostaviti za kasnije. Šta je ostalo? Čekajte. Ili to čips? Da, jeste. Ja volim čips. Ko je pobedio? Dajte da razmislim. Pobedio je Zak. Čestitam, tvoje ideje, super. Stvarno? Pobeda je moja. To. Nemoj da vređaš mog unuka, a budi srećna zbog njega.